Pa polako sklapamo te kockice. Sigurno je da idemo na turneju u Mađarskoj i Austriji. Imamo jednu onako kraću turneju. Putujemo već 17. 17. imamo utakmicu, 18. imamo utakmicu, 19. imamo jedan turnir u Lencu i onda se vraćamo nedelja ponedeljak nazad. Imaćemo jednu prijateljsku utakmicu već sad krajem sledeće nedelje, tamo negde 10. 11. sa komšijama iz Prokuplja. Nakon toga idemo na tu turneju. Kad se vratimo sa turneje, onda tamo u toj trećoj nedelji već imaćemo dve kontrolne utakmice sa Kruševcom, 26. i 30. u Kruševcu i u Nišu. Još imamo razgovora, očekujemo da napravimo i taj termin sa Jagodinom. Takođe, imamo mogućnost odigravanja još jedne utakmice, nadamo se da će nam to biti, ajde ne najavljujemo, ali trebalo bi da dođe crnogorska ekipa, druga ekipa Crnogorske lige, Rudar Pljevlja ili ti Budućnost 2, da nam bude generalna proba tamo negde za 9. i 10. septembar. Pa vidjet ćemo. Ne smemo puno da gledamo u tom septembru, mislim da će biti okupljanje B reprezentacije, a mi imamo reprezentativke, tako da ne bi smeo da zakažem nešto, a da nisam kompletan, da ne obećam bilo kome neku jaku utakmicu, a mi nismo na nivou.